Ja sam štedila tako što sam jela hleb i jogurt i negde posle nekog februara, marta, sve mi se to smučilo i odlučila sam na neki način da uzmem svoj život u svoje ruke. Ja nisam imala uspešne, bogate i moćne roditelje i otišla sam u Brčko, tamo sam srela Lira Show, posle toga Slatki greh. Rekla sam im da imaju konačno jednu dobru pevačicu i da treba da čuju jednu devojku koja zna i ume da peva. Na što su oni rekli da je to nešto veoma drsko, gde sam im ja odgovorila da drska sam baš upravo zbog toga, zato što znam da posjedujem upravo te kvalitete.